Evo nas idemo ka babinu polju put. Babin zup. Babinu polju. Kakav zup. Idemo u neke katune gore. Da vidimo, možemo da nađemo za šatore. Smešta. Da, ne zna da vozi i do meni da vozi malo. E, dao sam auto da proba sam. A ja idem downhill, on ide uphill. Ja. Da izbjegavamo rupe. Evo, uključili smo off-road funkciju. Svaka pomoć nam je dobrodošla. Put je odličan. Ima malo ropa, ali sad zasad je dobro. I vidjet ćemo kasnije. Evo nas u šator. Konačno sklopit. Au, baš je dobro. Yes. Za malo pak od kuće. Yes. Imamo 7 days ova. Krećemo u avantura. Evo nas u Bajroviće katuni. Rano jutro. Još je hladno. Petak, rutice. Levo, levo. Ovo da smo dolazili kod njega. Idemo da bazimo u polje. Na početak ove šume. Дом, брат, я как. Кто Бугучевича?
Oh, it was fun. Oh, vrate, gledal. Aha. Šta? Ups. Tamo je što. Yes. Pa, se popili od uzdolje. Tamo skroz od gornjeg puta ako se vidi na ove planine. Prelijepo, idemo ka jezeru.
pisku polje. Peaks of Balkan. Trail. Tajgi. E pa, ovo teže nego Durmitor. Ja da, dobro. Kodra za da, dobro. Ne znam, možda samo za pešačenje. Pa mi moramo do jezera, kako ga okreneš. Bogu mi nema. Nema, je djeto. Moći će se voziti. Moći. Neće, ne spustim. Hoćete stazicom? Nema biciklistička sličica. Hajkerska. Je, pram. Evo nas. Evo nas na jezero. Mi moramo tamo i onako da idemo posle biciklima. Uz onu stazicu. Treba ovu da prima neki put. Hoću, hoću. Mi ga ne ponesu na ovaj šort. Provjereno si. Ajde, baci se. Super. Ajde, baci. Regaleri. Nije. Mak, se uđe, nije. Ođe se dobro isprađeti u ovu vodu, očistiti se guzica. E, baš ti hvala, ja ovdje izaći. Jezero koliko je? Ništa nije nije. Hrvatsko jezero, evo ga Damir Dax XC, Daxi, gdje domova, kam iz Trbin. Hop! Padim. E, ja sad ću ti snimim. Možeš u vodu. Daj. Kako ovo vlazim u vodu? A da je oko vodu? Može. Hajde. Aj okreni se ovamo da se vidi ova pozadina. Evo nas ja i moj brat, drugi brat, Emira se otim i stari. Pravi brat. Evo na, čora mi. Pada non stop. Evo kom padne kamera. Oi. Hã?
Где это останется? Где это останется? О, кукатинцы! Пузарки. Мик видео, ты на горе. Велица. Давай, пропаду твою нору, погнаем. Приключуемся на путь. То je to. Evo nas na startnu lokaciju, to je to, preživeli smo. Izvinite, znate li put za plav? Hoće vam moj drug. Noć. A ti? Neće, neće, diže nogu, beži! Idemo na skakavice. Eno ga jedne svuda smo vozili auto, pa se vratili. Lijep. Bog zna ko, nisu mogli jedan vidjeti da... A. Neki tunel, nešto ima da ne ide. Pa može.
skoči. E, ga skakao. Ledni jan logo. Skoči. Ajde, navijaju ljudi. Pazi da ne padneš. Ajde da. Ne morate mu se smije. Ipak nije kraj, imamo još jedno mjesto. Oh. Kako da izađeš odavde kroz kopču? Vraćamo se kući konačno, super nam je bilo. Nema šta, vrhunski. Ovako skakavice, da, sa? Prekinulo je.